Tokom ovih dana imat ćemo priliku da upoznamo jako veliki broj kvalitetnih ljudi koji od ovih naših unakaženih medija nemaju gde šta da kažu. Sledeći je čovek koji je tu sa nama već dugo vremena, koji se bori, koji ne traži zasluge, ne traži ordenje, a ime mu samo govori puno. To je gospodin Srbislav Rašković. Srbo. Poštovani Srbi moji, drago mi je da vas vidim. Ja se zovem Srbislav Rašković, iz Bele Crkve sam, iz Južnog Banata. Pre više od 300 godina moji preci su došli na ove prostore pod vojstvom Arsenija Čarnojevića. Diplomirani građevinski inženjer sam i bivši prvak Jugoslavije u boksu. Od pre 3 godine sam i povratnik iz inostranstva. I nakon skoro 30 godina provedenih u inostranstvu, nijednog trenutka nisam zaboravio odakle dolazim, gde su mi koreni, gde mi je domovina. Zašto tako ime nosim? Svo vreme mog bivstvovanja znao sam da ću se pre ili kasnije vratiti, da ću u Srbiji uložiti moj zarađeni novac i shodno s tim da sam u Nemačkoj imao svoju građevinsku firmu, nadao sam se da će ovde da prenese moje znanje i iskustvo. Sa rodoljubivim stavom prema domovini u kojoj sam sav ozaran vratio, mislio sam da će sve ići lako. Prevario sam se. Sva su mi vrata bila zatvorena. Ja u Srbiji ne mogu da privređujem. Niko ne može ako nije blizak vlasti, ako nije blizak ovoj izdajničkoj vlasti. U čemu je stvar, pitao sam se i našao sam odgovor. Ljudi moji, mi smo okupirani i nad nama se vrši genocid. Tako je! Ovi na vlasti na koji su došli nelegitimnim izborima su samo postavljeni da sprovode odluke okupacionih sila. Moram još jednom da ponovim što je jako bitno. Mi smo 2000. pa na ovamo okupirani i nad nama se vrši genocid. Shvatite, Srbi moji. Dokaza više nego dovoljno. Samo da navedemo neke od njih koji su već 100 puta ponovljeni, ali ništa ne košta da se još jednom ponove. Predviđeno vakcinisanje i istovremeno čipovanje vakcinama nepoznatog i neproverenog sastava. I to ćemo mi biti kao prvi u svetu, kao pokusni kunići, prvo će to na nama da se izvede. Uvođenje 5G mreže, zaprašivanje sa neba već duži niz godina, naseljavanje migranata, jako bitno, muslimanske veroispovesti, u broju od preko milion, to je naša brza smrtna presuda. Otimanje dece iz porodilišta i iz porodica sa novim zakonima. Zakon o trudnicama, gde srpske majke se odvraćaju od materinstva. Ne može jedna trudnica da zatrudni i da dobije otkaz posla. To ima samo kod nas. Zakon o izvršiteljima, kakav ne postoji nigde u svetu. A ja dolazim iz tog sveta. Ja znam kako izgleda taj zakon o izvršiteljima. Zakon o GMO ishrani, mini hidrocentrale, skoro sve ugašene domaće banke. Mogu sad da nabravim još pola sata, ali ono najglavnije, traži se od nas da priznamo Kosovo. Priznanjem u bilo kom obliku počinje raspad i čerečenje Srbije u ubrzanom tempu. Kome još ovaj genocid na Srbiji nije očigledan? Namerno upotrebljavam i naglašavam reč genocid, jer to je prava reč za ovo što nam rade.
nije mi jasna ni crkva, ni vojska, ni policija. Je li to stvarno misli da će to sve to njih da zaobiđe? Imamo ovde policajice puno u civilu. Zar vi stvarno mislite da ćete vi i vaša familija da prođete neogrebani? Jedino mi je jasna ova naša takozvana vlast. I oni su za ovo stanje debelo plaćeni. Njima ovo odgovara. Mi Srbi imamo tešku, ali slavnu istoriju. Pročitao bih vam citat iz telegrama nemačkog cara Vilhema, bugarskom kralju Ferdinandu, oktobra 1918. godine. Radi se o proboju Srpskog fronta, gde on kaže: 62.000 srpskih vojnika je odlučilo rat. Sramota. Biti Srbin nije uopšte lako, nije bilo ni pre, a ni danas. Biti Srbin je ipak stvar ponosa. Nas ima oko 7 miliona. U svetu ima preko 7 milijardi stanovnika. Mi predstavljamo 0,1% svetske populacije, što nije ni u domenu statističke greške. Na svetskoj karti se možemo prekriti jednim prstom, a ekonomsko stanje nam je više nego očajno. Ja bih se tu nadovezao na naše prethodne govornike, no mi smo uvek pisali stranice svetske istorije i to i radimo i dalje. Tako mali i tako beznačajni. Moram da napomenem da su danas zadušnice. Danas, dan kada se sećamo naših dragih pokojnika, pa shodno s tim, podsjetio se na riječi cara Lazara izgovorene pre više od 600 godina. Pitanje nije hoćemo li ili nećemo da se borimo, već hoćemo li ili nećemo da postojimo. Srbi moji, sve je na nama. Ne treba da čekamo pomoć sa strane. Sve je na nama. Kakvi budemo danas i ovih dana, takvi doveka. Hvala vam.